Dobar dan! Jesi, brate. Kao turističke, no gledaj, no radu na ovom gledu. Ne znam gde da okrenu. Ali to sad lepo. Ovo ste nas, ubacili u kadrove. A u kume, znači, prema gupirosi se, znači, ja? Težak je život nas slobodnih umetnika. Uzme u glavu. Tako? Gospodine, šta rade ovi iza tamo? Popravljaju moj voljeni auto. Koji auto? Prodo.
Nasred Jadovnik. Koji je? Sada se ne vidim, nisam mogao da ga vodim.